Poštovanje, pozdrav svima. Pa evo prvo pitanje, ko je Pavle Bihali? Pavle Bihali je jedan običan momak iz Beograda koji već 3-4 godine radi na ovom projektu manje ili više aktivno i neko ko mnogo voli životinje, naročito pse, to moram da kažem. Neko ko kućnog ljubimca bilo koje vrste smatra za člana porodice i za nekog koga treba kao takvog poštovati. Na osnivanje Leviatana me podstaklo u suštini nemar koji sam gledao svaki dan i sve ono što se dešavalo što na ulicama, što po veterinarskim ordinacijama po kojima sam boravio, što po pansionima, što po azilima i provodeći vreme sa tim životinjama, eto tako sam došao na ideju da bi možda trebalo napraviti jedno udruženje koje je atipično i koje možda može da pomeri neke stvari. Ispostavilo se da sam na sreću bio pravo. Mogu sam i da pogrešim. Pitanje broj 2. Pa to koliko brojimo članova ne bi o tome govorio. Svi koji su članovi se poznaju međusobno lično, ali ili su se upoznali, ali se poznaju lično. Hoću kažem, upoznali su se u pokretu. Međutim, to su manje više ljudi iz istih sfera, tako da da se znaju, ako ništa drugo, ono je po nadimcima, imenima ili tako dalje. Leviatan funkcioniše na taj način što ako me pitate za financije, svaki član Leviatana je dužan da priloži određena sredstva na mesečnom nivou koje onda mi distribuiramo onako kako mislimo da treba kroz donacije, hranu ili sanaciju nekih gorućih problema koje mi određujemo. Znači, ne polažemo nikom račune, prosto mi imamo neku našu skalu prema kojoj određujemo gde treba da damo novac, gde ne, i otprilike po tom sistemu radimo. Prema tome, svaki član je dužan da da donaciju pokretu na taj način se finansiramo i funkcionišemo. Plivamo, da kažem. Pitanje broj 3. Pa dobro, mediji u suštini uvek prave senzacionalizam i tamo gde ga ima i tamo gde ga nema. Njima sam ja bio interesantan zbog slike s nekim mojim prijateljima. Da vam kažem jednu stvar. Šta znači banda? Panda je neko ko otima, krade, pljačka. Banda je jedno zločinačko udruženje. Ne vidim na osnovu čega su oni videli u ovome što mi radimo zločinačko udruženje, osim tih maski koje su jedna metafora za bolesnike i manijake, a ne za normalne ljude, niti bilo ko ko je normalan treba uopšte da razmišlja o Leviatanu na bilo koji način. Ne smatramo se negativcima, kako možemo se smatramo negativcima kada radimo sa životinjama i spašavamo životinje, ali mi ne pretimo, mi ih upozoravamo. Znači, to su dve mnogo različite stvari. Znači, mi prvo pozivamo vlast, prvo pozivamo policiju, prvo pozivamo nadležne da reaguju. Ukoliko se desi da ne reaguju, pa ne vidim šta je sporno u tome da mi odreagujemo na neki naš način. Znači, samo da ne pravimo od toga sad neko šerifovanje, kao mi idemo neko pa kidnapujemo, ono. Postoje različite vrste edukacije kojima mi pribegavamo, a ne mora da su nužno nasilje. Prema tome, opisali bi se kao pokret koji edukuje ljudi. To je najbliže nešto što bi mogao da kažem. Pitanje broj 4. Ne,
Nemamo problema. Mislim, policija prati naš rad, to je sigurno i vlast zna za nas da mi postojimo, ali prosto, osim te činjenice da sam tu ja i da je to grupa nekih ljudi koji možda njima interesantna iz nekog razloga, možda malo više obraćaju pažnju, ali su i oni shvatili o čemu se ovde radi, tako da ne dave nas, vidimo ih mi ponekad, recimo tamo gde nam je pansion, gde nam je prihvatilište, odnosno pansion, tu nekad umeju da prođu, da ovo, ali stvarno ne mogu da kažem da su nas uopšte uznemiravali i na bilo koji način ometali u radu. Kažem do sad i hvala i na tome. Pitanje broj 5. Pa znate kako? Obračunavamo se tako što im šaljemo poruku. Shvataju nas prilično ozbiljno, a oni koji nas ne shvate ozbiljno, prinuđeni smo da se... Mi prvo uvek pošaljemo poruku, znači to sam već rekao u gostovanju u nekoj emisiji, znači mi uvek pošaljemo poruku i to je uvek vrlo kulturna poruka. Znači poruka kojom pozivamo da to što radi ne radi ili da se nađemo da porazgovaramo o tome što je uradio, znači jedan miran i civilizovan način. Oni koji su mirni, civilizovani, normalni, koji znaju da su uhvaćeni, oni... Mi se iživljavamo na njima, prosto im odredimo neke kazne u okviru građanskih ovlaštenja koje smatramo da svako može da uradi, to je da nahrane životinje, da povedu računa o lokalnim mačkama, o lokalnim psima i tako dalje i tako dalje. Znači ništa to sad nije, ne znam. Postoje ljudi koji odgovaraju na te poruke uvredama, pretnjama i onda smo prinuđeni da dođemo na lice mesta pa da mu objasnimo da to nije baš tako, pošto oni, ti ljudi koji se bave uopšte zaštitarstvom, koji se bave životinjama, pa na kraju krajeva i ti ljudi koji muče životinje, oni su u tom nekom svetu i oni misle da su ta udruženja, što duše jesu, sastavljeni od žena koje tako malo piskaraju po internetu i onda se tu ništa konkretno ne dešava i onda oni misle, eto to tako. Posle promene mišljenje i to je to. Tako da ne postoji tu fizički neki sukob da mi se sad nekim bijemo i ovo, to su sve odrasli momci, mislim pre svega mislim na nas, če mi se ne bijemo ni sa kim. E sad, sve je do njih, znači mi za sad nemamo ni jednu krivičnu prijavu, tako da ako ih bude bilo onda ćemo razgovarati o tome za sad. Niti nas je ko prijavio, niti smo imali bilo kakav problem sa bilo kim. 6. Pa nema tu motivacije, to je bolestan čovjek. Znači to je kao kad biste me pitali koja je motivacija pedofila. On je bolestan. Znači on je bolestan i on kao takav ne može da bude u društvu i ne može da funkcioniše u društvu i ne može da bude deo društva. Takvim ljudima se može stati na kraj, naravno, sa oštrim zakonom i zakonom drakonskim kaznama od po 30-40 godina zatvora. Zato što gledajte, neko ko je u stanju da pretuče i obesi psa ili štene, taj čovjek ne treba prosto da funkcioniše među normalnim ljudima, jer se nikad ne zna kada će mu se okinuti ta kapisla u glavi, pa će možda napasti neko dete, ženu ili tako nešto. To su bolesnici koji jednostavno ne treba da žive sa nama. Ne kažem da ih treba ubiti ili ovo, ali prosto ne treba da žive u našem okruženju. I sigurno, evo, neka se svako zapita šta bi uradio da vidi nekog kako šutira štene na ulici. Pa sigurno bi mu nalupo šamar, znači sigurno ne bi prošire koje, jao, izvini, nemoj to da radiš. Nego bi ga nalupo ko zvečku. Svako normalan. Znači, to je po meni neopravdano nasilje, nego to je po meni, ne vidim drugo Bože šta bi moglo se pričati s takvim čovekom. Znači, to je to. Na koji još načine, pitanje broj 7. Pa evo, mi mesečno nahranimo sigurno preko 200-300 životinja, imamo svoje prihvatilište, gde brinemo o životinjama, bavimo se znači, donacijama, u smislu toga da doniramo pojedince i udruženja, pomažemo pojedincima da izađu na kraj sa nekim svojim problemima, a vezani su za životinje, pomažemo prevozom, pomažemo hranom, lekovima, veterinarskim troškovima, kako god koji god vid pomoći da može da postoji,
prema životinjima i prema onima koji ih paze, mi ga upražnjamo. Tako da u suštini ovo je više pokret i fondacija nego što je samo pokret, ali mi smo ga nazvali pokret zato što bi trebalo da pokrene nešto što jeste pokrenuo, a je sad teško je to u Srbiji održati, ali mi nećemo odustati dok neke stvari ne rešimo, to je sigurno. Pitanje broj 8. Da, definitivno. Znači, ukoliko ne budemo rešili slučaj u Vršcu i ukoliko budu stari ljudi ostali na čelu Vršca, mi nećemo više postojati jer nema potrebe da Leviatan postoji. Poenta Leviatana jeste da se bori sa sistemski da se bori sa problemom i da polazi od uzroka, a ne da leči posledice. Lečenje posledica je ovo što sad radimo, jer smo prinuđeni spašavanje životinja i tako dalje i tako dalje, ali u suštini uzrok i početak celog problema su upravo ustanove kao što je Vršac i ljudi kao oni što rade u Vršcu. To su pravi monstrumi i prave nakaze protiv kojih se borimo. Vršac nije izolovan slučaj u Srbiji, ali prosto mi ne možemo sve da postignemo i na njega smo se fokusirali i njega ćemo završiti ili pokušati da rešimo onako kako smo naumili. Prema tome, krivične prijave su spremne, advokatica je spremna, upućeno je pismo tužilaštvu, odnosno taj prvi predlog tužbe, očekujemo da se sasluša gospođa Snežana i onda ćemo odatle da vidimo gde smo, šta smo. Oni su već uradili neko veštačenje, doveli nekog svog veterinarskog inspektora koji je rekao da je tamo sve u redu, normalno to nama znači kao prošlogodišnji sneg, tako da se mi ne obaziramo na to, mi ćemo ići našim putem, našim dokazima i siguran sam da ćemo u jednom trenutku sa dobrim, sa velikim pritiskom i medije i javnosti uspeti da Vršac zamenimo, smenimo, a daj Boži da preuzmemo, pa što ne bi neko od nas bio upravnik u Vršcu, pošto su upravnici obično u tim azilima sa srednjom stručnom spremom i bez dana iskustva sa životinjama. Tako da ne vidim šta bi bio problem da neko možda čak iz Leviatana preuzme neki od azila. Čisto da vidimo kako će funkcioniše i kako će ta sredstva koje oni kradu na mesečnom nivou prolaziti i kakav će saldo bilans biti na kraju meseca. Eto. To je to, pozdravljam sve i prijatno.